Poslednji put zaposleni na Šumadija sajmu primili su septembarsku zaradu pre mesec dana. Duguju im se sve plate od oktobra, a zdravstvene knjižice nisu overene. U štrajku koji je danas počeo, radnici su zatražili hitno namirenje ovih potraživanja, kao i rešavanje statusa preduzeća. Osnivaču, gradu Kragujevcu, je dat rok od 5 dana da pokaže razumevanje za rešavanje ovih problema i u suprotnom zaprećeno radikalizacijom protesta. Radnici Šumadija sajma su voljni da rade i da zarade i nisu za prestanak rada. Ali da jasno znamo šta ćemo i kako ćemo. Znači, da se pokrene pitanje, jednostavno nikakve naznake nemamo da će nešto biti bolje nama. Mi očekivali smo promenom nekih stvari da će se dešavati na bolje, međutim mi samo tonemo sve dublje. U sindikatu su naveli da je stanje na Šumadija sajmu teško, ali su demantovali ranije navode gradonačelnika Kragujevca Radomira Nikolića da je dug tog preduzeća 1.000.000 evra. Prema rečima Radivoja Bulatovića iz samostalnog sindikata, dugovanja sajmišta su oko 56 miliona dinara, a blokada računa je smanjena sa 30 na 11 miliona. Naglašeno je i nezadovoljstvo zaposlenih zbog ukidanja godišnjih subvencija preduzeću od 30 miliona dinara iz gradskog budžeta za ovu godinu, kao i zbog neispunjenih obećanja gradskih čelnika oko rešavanja statusa preduzeća. Obećao nam je da niko neće da ostane bez posla, da će uplatiti 13 miliona dinara da se overe zdravstvene knjižice, da će naći preko svojih nekih donacija i agencija da se obezbede osnovne stvari za kopaonik i za Trmbas, kako bi se ljudi nahranili bukvalno u Trmbasu, jer zavise od nas. Međutim, to se nije desilo. Tokom štrajka na sajmištu biće ispoštovan minimum procesa rada uz normalan rad dečijeg odmarališta na Kopaoniku, centra u Trmbasu, a protest neće ugroziti sajam nameštaja koji je u toku. U oba sindikata koje učestvuju u štrajku na sajmištu, Samostalnom i Nezavisnosti, negodovali su u vezi sa izjavom gradonačelnika na sednici Skupštine grada. Sindikat Nezavisnosti je zatražio hitno izvinjenje gradonačelnika, a Samostalni najavio tužbu.